Ako ste bili u situaciji da vam je hladno u kući, a grejete ili obrnuto da se prostor hladi, ali je i dalje vrućina, kao i to da ne znate odakle promaja, uglavnom je u pitanju nekvalitetna ili dotrajala stolarija. Veća suma novca koju iziskuje zamena stolarije podrazumeva dosta odricanja, ali se to na kraju u većini situacija ipak isplati. Ugradili smo prošle godine u februaru, baš smo zadovoljni. Više nemamo buku koja se čula baš mnogo, to se više ne čuje. Toplota, super, ušteda, super. Znači, što se tiče plaćanja mesečnih računa, zaista smo uštedeli dosta sa PVC stolarijom. Profili i okovi, aluminijumske ili plastične roletne, komarnici i podprozorske daske. Sve to utiče na cijenu ugradnje PVC stolarije i u većini slučajeva je to velika, ali isplativa investicija za jedno prosečno domaćinstvo. Svojom termoizolacionim karakteristikama čuvaju energiju pri grejanju, a tako i pri hlađenju. Znači, PVC prozor bolje štiti od hladnoće, toplote, a naravno i od buke, a pritom i štedi novac. Pod energetskom efikasnošću smatraju se mere koje se preduzimaju u cilju smanjenja potrošnje energije. Kada nju poboljšate u svojoj kući, to podrazumeva da će vam stizati manji računi za struju, doprinosite očuvanju životne sredine, a da pritom ne menjate navike iz korena, već je samo potrebna kvalitetna zamena stare stolarije. Mi smanjujemo emisiju štetnih gasova koji nastaju od zagorevanja tih energenata koje koristimo za zagrevanje prostora. Znači, ukoliko mi smanjujemo potrošnje energije, samim tim smanjujemo i iskorištavanje tih energenata. Sve što platite jeftino, proći ćete skupo. Ova rečenica i tekako ima smisla kada je ugradnja stolarije u pitanju. Ako ste od onih kojima je bitna i estetika pored kvaliteta, PVC stolarija će i taj zahtev ispuniti, ali će vas to dodatno i koštati.